pivo, točeno ili u flaši. Za polaznike APA Akademije više nema dileme. Ukoliko se pravilno toči, krigla piva će pokazati glavne karakteristike jelen točenog. A to su svežina i reskost, prepoznatljiva gorčina i postojana pena što garantuje više od osveženja. Oni donose potpuni užitak. Točena piva su sva sveža, delimično su pasterizovana, dok su flaširana piva pasterizovana. Druga, mogu slobodno reći, je svetlost. Točeno pivo direktno se skladišti iz pivare, ide direktno u bure, dok flaširana piva idu normalno u flašu i mogućnost je više izloženosti sa svetlošću. To je druga stvar. Treća stvar je temperatura. Temperatura flaširanog piva možda osciluje, skladište se u frižideru, frižider otvori, zatvori, otvori, zatvori, ne može nikako da bude prvog i petog ista temperatura. Dok kod točenih piva temperatura mora da bude identična, znači između 3 i 5 stepeni je uvek. I prvo i peto pivo je uvek ista temperatura. Kako se pravilno toči pivo? Čaša prethodno mora bude dobro isprana i oceđena. Mi ćemo je rasladiti i isprati na fontanici. Sipamo u čašu pod uglom od 45 stepeni. Znači pivo ide uz staklo. Pravimo penu prirodnim padom, ispravljamo lagano čašu i prirodnim padom se pravi pena. Zatvaramo slavinu, sklanjamo čašu i vodimo računa da zadnje kapljice ne uđu u samu čašu. Stvara se sloj pene koji višak sečemo nožem pod uglom i dobijemo pravilno natočeno pivo. Točeno pivo je stvar čula. Omogućava vizuelni užitak u vidu privlačne, hladne krigle ili čaše. Lepša je aroma i miris, ukus je svež, hladan i osvežavajući. I naravno, pravi dobru atmosferu. U pubu tokom zime ili bašti tokom letnjeg dana, sve jedno je, živeli.